Evo nas u 39. nastavku Need for Speeda, nastavljamo dalje, rekli smo da ćemo u ovom videu isprobati ovaj auto i voziti dalje, imamo misiju kod Dexa, tako da ćemo ići kod njega, idemo sad postaviti sve najjače što imamo na ovaj auto, tj. Terena, Jeep, kako god, uglavnom da nabacamo sve što imamo, tako da zanima me kako će se ponašati, kako se čuje, nisam uopće pokušao da čujemo kako se čuje. Dobro, nije loše. Probat ćemo još malo po 10 zvuk, ako se može da malo agresivnije zvuči. I evo ga, počinje utrka, druga, ajmo. Vidite, će ponoviti isti rezultat. Dosta sporo navlači, nije napravljen za brzinu, ali ovako, što se tiče skakanja i to rupa, brutalno upija rupe, znači. Lijepo se kontrolira u zavojima, nema šta. Ajmo mi probat. Da nam boost. Dobro, drugi smo. 15%, trebali bi stići ovog lika. Jebota, ali ide ona, e. Teraj! Viš ova gradosija ruši sve pred sebom. Dobre, pravi smo. Ajmo provat pobjeći, ali će nas stići, jebote, imaju brže aute. Neću boost još koristit, to jest nitro. E sad na ravici. Ide dosta dobro. Sporo navlači je bio, vjerojatno je težak i to previše. Jao, ne! Kako me zganja lik, he. Dobro. Tu. Ajmo, beži od njega. Ne! Jel moguće? Aaaa, dobro je, stigao sam ga lupit. Na kraju nećeš me sad prestići. Nije to kraj, aha, to je drugi krug da počinje. Kako sam se sjebao onaj kontejner, nešto u zid sam lupio, jebote, i odmah stanem. A ovaj nikako da krene. Kako lepo ovo mjesto, vidi ovo, po plaži. Kako. Ovo je iza nas. Moramo pazit. Ne znam šta je to bilo iza. Subaru ili... Ne, pojma. O, vidim da je brze. Dobre, pobjegli smo mu. Držimo se, držimo se. Dobar je ovaj, nije loš, ali malo sporo navlači, jedino to. Ali ostalo ovako. Da se kontrolirati to sve. Posto tu je kraj. Tako, nema ih na mapu. I evo nas na
kraju dobili smo jedan kod se plaća, neki 20.000 možda. Dobro, evo nas u driftu, idemo probati, sad sam stavio ove opruge za utrke, a gume za drift, tako da vidimo, ali prošli put mi se bez veze ono ljulja mi se auto uopće neće driftati. Gledaj ovo, vidiš koliko je bolje sad. Gledaj ovo, koliko je bolje ovako, ne znam zašto, ali... Ovo je malo sad cijebo. Puno bolje auto se ponaša sad kad imaš opruge za utrke, a gume za drift. Gledaj ovo i duže, ovo je... Dobro, malo sam se tu sjebao, ajmo dalje. Ne, jao, poletio sam, jebote, nisam mogao gripa uhvatiti nikako. Nisam više van ceste ni po cesti, ali dobro, ajde. Sad još uvijek mi je na automatski mijenjač, nije mi na manualno, tako da možda bi malo bolji rezultat bio sa manualnim, a šta puno bolje sa auto ovako našo. Opa. Opa, malo sam se previše, prerano sam išao. Evo ga, prešli smo i više nego što treba. Da, ja, malo više se zaletiti, evo ga ovako. E, to je to! Vjerujem vam, ne mogu, pošto mi je ravnica. Ne mogu, sad ima prometa, jebote. Ako, napokon se drifta kak treba. Ne, malo prerano. Ali dobro. Nakupili smo još 60.000 bodova više nego što treba. Što se sad desilo sve? Ako sam ja ovo sve izbjegao, ja nemam pojma. Nisam siguran, ali mislim da je ovo zadnja misija kod Vayna. I još imamo misiju nešto kod Bexa i mislim da je tu negdje blizu kraj igrice. Sad ćemo vidjeti. Onda uskoro krećem u novu igricu, mada ću snimati ovako, makar ovaj, kak se zove, video o ugrađivanju auta malo. Pošto ima dosta dobrih auta i dosta dobro se mogu urediti, tako da ćemo... Kako idemo gore tu? Tako da ćemo uglavnom snimati videe i to kako se aute uređuju, možda i koja utrka, to ćemo još vidjeti. Kako ću imati vremena, ali uglavnom evo nas, da vidimo šta ćemo dobiti. Evo ga, sa RX-7 dolazi. Možda ćemo imati još koju misiju kod njega. Možda. Evo nas. Ima još jedan Porsche. Ovo je još i širi. Mi, par napred. Čekaj, to... Evo
Čekaj, igramo za auto, dobit ćemo R34 ako pobjedimo. Koliko sljedeće 3 utrke? Za R34. Ajmo. Ajde, da, znači dobijamo. Ajmo mi boost. Dobro, treći, drugi. U, ovaj prvi je brz. Ne znam šta prvi vozi. Ak mi se, ak se bojiš. Nemamo mi njega prestić. Znači za auto se utrkujemo, o da. Ovo je bome brz, koje što je iza mene, ne znam šta vozi Porsche ili šta je to bio. Kok, tako. Ne, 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 još. Dobro, dobro je, stigao sam spasiti. Ovaj Porsche je bolestan, znači bolestan. Ide bolje nego neki one auti koji koštaju po milion, dva miliona. Znači ovaj auto vam je sasvim dovoljan da pobedite sve utrci, sve živo. Ja mislim da ga možeš i složiti za ovaj offroad i za utrke i za drift, za šta god ti treba. Ovaj auto bolesno brzo ide, gleda. Još boost. 360, 370, jebote. I dalje navlači, i dalje ima snage, jebi ga, malo sam prerano. ...56%. O da, osvojit ćemo ovo. Da pokosimo koju banderu, dobro je. Dobro je, stigao sam skrenuti. 70%. Mislim da 3 utrke da su rekli, nisam siguran. Ajmo, 85% za R34. ne ide više. Opa! 500 metara pri kraju smo. Dobro, rešili smo sve misije, za sad nemamo misiju kod Dexa, mislim da kad dignemo level još ćemo moć, tako da ne znam. A idemo odvoziti još jednu utrku po noći, pa i evo ga, počinje utrka po noći, ajmo zaraditi bodove. Nisam ni gledao koliko se plaća, imam pisalo je da je novi event, kao imamo novu utrku, pa ajde idemo. Idemo vozit. Slupali su se. Dobro, ja treći odjednom. Ne, dobro je. Drugi. Ne! Jao. Treći sam. Opa. Ima dosta više prometa, jebote. Ode ja, Ovo je bolesno, ja nisam pulo ni jednog auta, kako ne čini od kad smo krenuli utrku. Onaj, ode! Ali evo i mene tu.
Jo, Ferrari napred, a. Evo i mene. O jebote, ali brzo ovaj Ferrari. Može ga stići. O, za ovo ima još dobro, ajde, za ovo su me ispasili, jebote, na ravnici on ode. Ali, sad smo mi prvi, sad mi idemo boost, ajmo. 70% jebote, ovo već. Jebi ga. Gle kako me stiže. Malo čvrknem, gotovo, evo ga već iza. Auto nam je poprilično lupan. A daj! Evo ga, više nije. Gaz, gaz, daj! Ove stižu me na 90%. To se ne smije desit, ajmo na kraj. I! Dobili smo 99%, to! Dobra, pobjegli smo policiji, došli smo na level 44 i to je bilo to za ovaj video. U idućem nastavljamo dalje utrke po noći, idemo malo provocirati policiju i otključava nam se sad nova misija kod Dexa, tako da ćemo i to voziti. Još imamo tu i još jednu i dobit ćemo R34, onaj neki naranđasti, nemam pojma. Uglavnom, vidimo se.